Alarmantno upozorenje srpskih pedijatara. Deca su zbog korone pred ekranom više od 8 sati dnevno. Granica od maksimalnih 3 sata odavno je probijena i zbog toga nastaju zdravstveni problemi. Kako preterano gledanje u ekran utiče na psihofizički razvoj kod najmlađih? O tome ovoga jutra razgovaram sa Brankom Tišmom, on je dečiji psiholog, Katarinom Bojović, ona je logoped, i Bojanom Stanković, ona je autorka knjige Deca uče od nas, i sa Instituta za edukaciju EDEPA u okviru programa roditeljstva. Dobro jutro i hvala vam što ste ovde. Pa evo, gospođo Tišma, da krenem prvo od vas. Kažite mi, kakvo je stanje među mladima? Je li ovo stvarno alarmantno? Je li ovo stvarno prošlo to 3 sata dnevno? U kakvom su nas psihičkom stanju deca? Stanje jeste alarmantno. Deca su nam sve više vezana za ekrane različitog tipa i sve više su njihov ukupan razvoj je definitivno ugrožen. I sve manje se međusobno druže u realnom vremenu, kako bi rekli danas, i sve manje ima tih razvojnih i socijalnih izazova u kojima deca trebaju da budu izloženi i kojima trebaju da uče kako da ih rešavaju i kako da izlaze. Kako bi sutra bili sposobni za život. Kako bi bili sposobni za život i za uspostavljanje nekih kontakata. Ali to kreće od najranijeg uzrasta, znate, od načina na koji kad se beba rodi, kako obavljamo zapravo tu prvu negu i koliko mi kao odrasli koji negujemo dete pričamo, razgovaramo i uopšte obraćamo pažnju na njega. Važno je od prvog dana bebinog života da uspostavimo taj neki odnos i taj neki kontakt i da učimo dete da reaguje na naš glas, na boje našeg glasa, ali i da mi kao odrasli, odnosno pre svega roditelj, reaguje na bebine vokaciju, na ono što beba plačem, smehom ili drugim glasovima nas obaveštava. Bebe nas uvek, deca nas uvek obaveštavaju na različite načine. I tu treba jako obratiti pažnju na tu finu mimiku, na pokrete lica, na telesni stav i taj neki ton kojim se obraćamo detetu. Bojana, jesu li roditelji svesni da kada detetu od godinu dana daju telefon ili tablet, dobiju koji minut mira, 2, 3, 5, ali posle toga i mnogobrojne probleme? Pa da, obzirom da živimo zaista u eri digitalne tehnologije i, kažu, moderno roditeljstvo, što je to značilo, ja sam mislim da najveće greške roditelji prave iz neznanja, to jest nevladanje informacija. Pa to, znači ne znaju. I samo iz neznanja. Uvek volim da kažem, ne postoji roditelji koji ne voli svoje dete, ali zaista pravimo greške, inače iz nevladanja informacija. Ako po poslednjim istraživanjima koje su rađena, postoji informacija da deca predškolskog uzrasta su u toku dana izložena između 2 i 3 sata ispred bilo kakve vrste ekrana. Deca školskog uzrasta od 3 do 8 sati, što ste rekli da je već odavno probijena ta granica od 3 sata. To vremenom sve što koristimo u toku dana i više od 2-3 sata postajemo zavisni od toga. Posledice koje su primećene, to je suočene kod dece školskog uzrasta najviše, to je povećana agresivnost. Deca su postala asocijalna, ne komuniciraju, dolazi do suženog rečnika i učestalih poštapalica. Dolazi do ne samo mentalnog poremećaja, nego i kompletno zdravstvenog stanja deteta. Obzirom ako se uzme informacija da deca školskog uzrasta u proseku najviše koriste videoigrice ili bilo kakav nekontrolisani sadržaj koji konzumiraju putem interneta. YouTube kanale i razne YouTubere slušaju. Ali ustanovljeno je kada su se radili istraživanje da to deca školskog uzrasta koriste noću posle 12 sati. Kada roditelji spavaju i kada ne mogu da kontrolišu šta deca gledaju, to gađa njihov zdravstveni sistem. Zašto? Dolazi do poremećaja kognitivnih sposobnosti. To je period kada dete mora da spava noću 8 sati zbog ušte razvoja svih i regeneracije ćelija koje su potrebne za funkcionisanje deteta, a i dosta učitelja se u Srbiji složilo da su primetili pad koncentracije, fokusa, nezainteresovanost dece, što je i normalno. Ako ne spavamo dovoljno ujutru, nismo sposobni. Ali reći će vam neko, ali moje dete sa godinu dana prstićem po telefonu zna da uključi, da upali ovaj crtač, ovu pesmicu, engleski pre često nego srpski. Tako je, onda posle 2 godine, kada nažalost uoče da dete ne govori, ne priča, onda se obrate stručno. Dete koje koristi mobilni sa godinu dana, ono zapravo radi motorne aktivnosti
koje su vrlo jednostavne i za koje nije potreban neki intelektualni ili druge velike sposobnosti. Znači, laka je upotreba. To što mi kao odrasli kasno dolazimo u upotrebu i teško ovladavamo nekim... I što je nama teže, da? Da, to deca, ako im date rano, vrlo rano krenu da koriste. Ali ono što jeste problem, umesto telefona, sitne igračke, manipulacija predmetima, to je od neverovatnog značaja. Razni predmeti koje nalazimo u sredini u kojoj živimo. Vi imate strukturiran materijal. Nema deteta od godinu dana, ako ga pustite, koji se ne interesuje za sudove i ne otvara kuhinju i koristi sve te predmete. To je mnogo korisnije, mnogo duže zabavi dete i razvojno je usaglašeno sa uzrastom u kome se dete nalazi. A da vidimo sada... I razvojno je, pazite. Ono što uvek trebamo da razmišljamo šta je razvojno. Tablet i korišćenje nije razvojno. I na uzrastu od godinu dana vi nemate mentalni proces koji je razvijen da prihvati sve to što vidi preko ekrana. Nije samo boja, nego su i sadržaj. Dete apsolutno ne razume sadržaje na tom uzrastu. Kada su deca počinjala da govore ranije, kada danas, jesu li se granice pomerile, koliko? Ili postoji dokaz da upotreba mobilnih telefona, kompjutera, preterano, dakle, korišćenje svih tih uređaja dovodi do toga da dete imaju govorno-jezičke probleme? Pa vidite, granice u progovaranju su se svakako pomerile. Danas je neka norma od 2. godine. Ranije se već znalo da u periodu između 12 i 18 meseci dete ima 10 do 20 reči, sa 20 meseci ima frazu, znači povezuje više reči u jedan niz. Sa 2 godine su to već bile rečenice. Danas se negde toleriše da je dete sa 2 godine u nekoj početnoj fazi progovaranja. Svakako postoje različite ispitivanja uticaja televizije i drugih ekrana na razvoj govora i jezika i uopšte razvoja kod dece i negde ne može se zanemariti taj, da kažemo, negativan uticaj koji to ima. Ovako, dete vam se rađa sa neopredeljenim centrom za govor. Ja ću poći od govora jer sam logoped, mada se ne može izolovano posmatrati samo jedan aspekt razvoja. I govorno-jezički, i senzomotorni, i socioemocionalni razvoj od samog rođenja teku paralelno. Ali, hajde da se vratimo na govor. Beba se rađa sa neopredeljenim centrom za govor. Šta to znači? To znači da može da razvije bilo koji jezik. Kada mama povija bebu, kada je doji, kada je kupa i roditelji uopšte i članovi bliže porodice, oni je tepaju, pevuše, maze je, obraćaju se na maternjem jeziku. Tako se usvaja melodija, ritam, tempo govora koji su specifični za to govorno područje i oni predstavljaju jednu bazu, jedan kalup u koji se kasnije umeću u reči. Ukoliko je beba od najranijeg uzrasta, a danas je sve više to slučaj, jer danas su televizori, da tako kažemo, ne moderne babysitterke. Mama je sigurna da beba neće da plače ili da ako puzi, neće da se povredi, da će sedeti. Da pojede brzo obrok ako ispred sebe ima. Tako je. I deca gledaju sadržaje na različitim jezicima. I formira se ta baza za neki drugi jezik ili se ne formira baza ni za jedan jezik. I onda imate, recimo, ako je dete puno gledalo sadržaj na engleskom jeziku, da kada mama kaže vidi jabuka, da dete ne reaguje. Ali kada ponovi tu izjavu na engleskom, da dobije neku reakciju od deteta. To je zato što se njegovo uho prosto usmerilo na drugi jezik. Znači, to je jedan način na koji multimedijalni sadržaj mogu da utiču na razvoj deteta. Druga stvar je da je dete do 3. godine u stadijumu senzomotornog razvoja. To znači da ono svet oko sebe otkriva putem svojih čula. Putem čula dodira, sluha, vida, ukusa, mirisa, ravnoteže, čula ravnoteže. Pa tako beba sa 7, 8, 9 meseci kada krene da puzi, ono ima jedan doživljaj, potpuno novi doživljaj svoga tela. Čulo ravnoteže se aktivira. Ovi duboki receptori, proprioreceptori, oni svojim ručicama dodiruje glatku površinu, ako je recimo parket ili tepih, koji je, ne znam, mekan, grub, dodiruje različite igračke, stavlja ih u usta. Na taj način, putem svojih senzora, ono prikuplja informacije o svetu oko sebe, stiče jedinstveno iskustvo vezano za to i razvija svoj emocionalni doživljaj prema tome. Znači, da li je taj tepih prijatan, neprijatan, da li je to što je stavilo u usta kiselo, gorko, ljuto ili je slatko. A sve to ne postoji ako je dete ispred? Ne.
dete je lišeno tih iskustva, jer ono sve vreme sedi ispred televizora i dobija neke informacije za koje ima samo vizualne i auditivne senzorne utiske, jel? Ne može da dodirne, nema emocionalni feedback i onda imamo tu jednu, kako da kažemo, emocionalnu odsečenost, nezainteresovanost za okolinu, nezainteresovanost za ljude u okolini. Dete se ponaša potpuno, kako se kaže, kao da je u nekom svom svetu, nezainteresovano za ono što se dešava u njegovom neposrednom okruženju. A s druge strane, ne može da napreduje u razvoju, jer to dete, ona sva iskustva koje je steklo kroz svoje senzomotorički razvoj, kasnije ti pojmovi dobijaju svoje nazive, svoje ime i tako se razvija razumevanje. Ova deca koje su previše ispred televizora, a kod kojih postoji neka vrsta predispozicije za kašnjenje u razvoju, će pokazati prisustvo određenih problema i kašnjenja u razvoju, bilo da je to govorno-jezički, senzomotorni ili socioemocionalni ili pak sva tri aspekta razvoja zajedno. Bojana, šta deca najčešće vole da vide na ekranu? Šta im privlači pažnju? Znamo da kada čuju određene reklame na televiziji, bez obzira kog su sadržaja, da li je to zvuk, melodija, da li je to neke... Da li su to, boje, nešto što se dešava na ekranu, privuče ih? Šta ih najviše privlači? Zašto ih je teško odvojiti toliko? Deca traže, pogotovo u tom predškolskom uzrastu, iskustvo kroz vrtiće, kao dugogodišnji djeca, deca najviše traže pažnju. Znači, deca su izložena ispred, i uvijek će i sama, ako su malo stari, upaliti televizor zato što im je dosadno. I nemaju tu neku, ne samo animaciju roditelja, nego nemaju neku konstruktivnu aktivnost na koju su fokusirani i usmereni da bih mogli da im bude to, da im to više drži pažnju nego televizor. Ili ono što je jednostavnije, što je najlakše ako nemaju tu roditeljsku, da kažemo, dominantnost u odlučivanju šta konkretno da rade. Ono što je Katarina rekla, to je u stvari jako tačno. Da, tu zanemarujemo sve ostale razvojne sposobnosti koje su važne u stvari za psihofizički i emocionalni razvoj dece. Najdominantnije, složit ćeš s Katarina sa mnom i vi, najdominantnije je čulo za učenje i čulo vida. Zato što je najviše tih receptora senzornih, preko 10 miliona, kojih ima 11 miliona, 10 miliona je samo fokusirano na vid. I deca, ako deca, kao knjiga, uče od nas, od roditelja, verbalnu i neverbalnu komunikaciju, ukoliko roditelji nisu dominantni i fokusirani da se bave u određenom vremenskom periodu toku dana sa decom, deca uče i od onoga što vide na TV-u. To mogu biti i emisije, to mogu biti i videoigrice, čak i neki crtani filmovi. Danas su, nažalost, crtani filmovi mnogo agresivniji nego što je to bilo ranije, nažalost. I zato uvijek kažem roditeljima, birajte, to je vaša uloga, jedino to vi možete da birate šta vaše dete gleda. I ako uzmemo tu informaciju da je povećana agresivnost kod dece, baš iz tog razloga što agresija izaziva agresiju. Ako dete gleda neki, ne mora gledati videoigrice, može gledati i agresivni crtani film. I on će posle toga, znači, postaće i asocijalan, i postaće i agresivan, i nestrpljiv. Jako je važno, obzirom, opet navodim, mi živimo u doba digitalne tehnologije. Mi to protiv toga ne možemo. I to je fenomenalna stvar kada naučimo, ne trebamo mi roditelji, ja sam roditelj, da budemo eksperti, sad da razvijemo digitalne kompetencije, ali jako je važno da se doedukujemo koliko je to korisno, koliko štetno. Jer dosta je štetno. Kažu roditelji kroz naše edukacije roditeljstva, ali da ga ograničim na sat vremena. Ma nije pojenta samo da se ograniči dete na sat vremena, što je nemoguće. Šta će da radi tih sat vremena dete može da konzumira i nekvalitetan sadržaj i štetan sadržaj koji će ponovo kod njega izazvati i pokrenuti razvoj nekih mentalnih poremećaja i emocionalnih. Važno je, a može biti i 3 sata, a da provodi kroz učenje. Dokazano je da 10% dece koristi internet, sadržaj interneta kako bi nešto novo naučila, razvila neka nova interesovanja i veštine. 90% dece provodi na internetu jer im je dosadno, šta god, dosadno im je i radi zabave. A najveći neprijatelj čoveka i dece je dosada. Branka, je li više privlače decu pažnju vizualni efekti, ono što mogu da vide, ili zvuk? Šta im više privuče? Tu je negde podjednako i tu su isprepletani, znate, podjednako je važno i zvuk, jer uvek zvuk i boja i sadržaj negde jako su povezani, teško je odvojiti. Ali ono što je ovde isto jako važno, sadržaj ne mora da bude agresivan, ali zato boje i zvuk bivaju agresivni, jer svi ti crtani filmovi i igrice su
zapravo osnovne komponente su jake boje, intenzivne boje, intenzivan zvuk i zvuk koji nam izdvaja se i drži nam pažnju. I vi tu imate preteranu inervaciju ili preterano nadraživanje određenih senzitivnih centara. Pri tome aktivne su vam oči, uši i ti centri koji su vezani za vid i za sluh. A šta je s maštom? Sve ostalo je pasivno. I kretanje i bilo koja motorika. Znači, dete nam je pasivno dok sedi i da gleda. I ta pasivnost je isto tako ugrožava kao i ta agresivan sadržaj ili agresivni efekti koji izazivaju roditelji čujete, kažu, moje dete ne zna ni da trči. Pa ne zna. Ne zna da potrči, ne zna da trči unazad. Vi imate sada decu prvake, kad gledate, oni trče, ide prvo glava, pa onda ostali delovi tela, na primjer. Taj položaj tela kad se trči, ne znaju. Vi imate, kad psiholog u školi, kad testirate prvake, počinje da se dečava, ali sve češće da kad testirate dete, da dlan dečiji izgleda kao bebeći sa svim onim jastučićima, što će reći da dete nije razvilo tu neku finu motoriku koja je neverovatno važna i koja se gradi upotrebom različitih predmeta. Znači, nismo dete uvrstili nismo ga uključili u sve ono što mi radimo. Dete od godinu dana može da nam dodaje štipaljku kad kačimo veš ili kad nešto radimo. Znači, sve što radimo, uvek možemo da nađemo načina, ako malo promislimo, kako dete možemo da uključimo. I to je taj neki socijalni kontekst u kome se dete razvija. Kad govorimo o tabletima i svim tim, nije samo izolovano telefoni i tableti i televizori i kontekst, socijalni kontekst u kojem smo, da smo dete prepustili tome. Pazite, velika je razlika kad gledate crtani film i sedite sa detetom i razgovarate sa njim i smejete se i pričate sa detetom šta se desilo. Ili ga pustite samo da gleda. Ili ga pustite samo da radi. To su ti neki socijalni konteksti u kojima, i da li to radi samo jedan roditelj i dete ili se uključuje porodica koja je prijatelj i tako dalje. Zajedničko gledanje nije loša stvar. Samostalno gledanje je nešto što izaziva preteranu zavisnost. Da, i neću ovoga puta da pričamo o tome zašto to je sve tako, koliko roditelji imaju vremena, koliko rade, sa čime se sve suočavaju, da pođemo od toga da roditelj treba da nađe vreme za svoje dete. Šta je ono što može da se uradi, da do svega ovoga o čemu mi pričamo sada ne bi došlo, da bi dete progovorilo sa godinu i... U periodu između 12 i 18 meseci. Između 12 i 18 meseci, da bi dete bilo navike, da bi socijalno da bi razvilo socijalne veštine, interakciju. To je najvažnije. Dakle, šta je ono što vi možete da nam kažete kao logoped? Pa vidite... Dakle, kako se kreće? Do kada da se zaborave telefoni i tableti? Mi ne preporučujemo upotrebu nikakvih ekrana pre 3. godine. Znači, mi negde predlažemo da dete treba da razvije maternji jezik, da razvije socijalne, komunikativne veštine, da razvije igru, maštu i tek onda da se uključe telefoni. Na uzrastu od 3 do 6 godine dozvoljeno je negde sat vremena dnevno da se gleda... I to da znamo šta gledamo. Da, tako je. I kao što je rekla koleginica, poželjno je da to gledaju svi zajedno u porodici, jer onda to nije moment toga što se prikazuje na ekranu, već je to više moment jednog druženja, jednog porodičnog zbližavanja. Dakle, pričamo, čitamo, družimo se. Jer nije poenta, danas ljudi rade, radno vreme se promenilo, sve to stoji. Nije poenta u vremenu koji roditelj provede s detetom, već u kvalitetu toga. Bolje je sat vremena kvalitetno da provedu zajedno u nekoj šetnji, u nekoj igri, razgovoru ili bilo čemu što vole, nego da su ceo dan zajedno, a svako na svom telefonu. Koji je najdramatičniji slučaj sa kojim ste se susreli do sada u praksi? Znate kako, mi uglavnom radimo sa decom preškolskog uzrasta. Ono što je meni ostalo u sećanju jeste slučaj devojčice od 20 meseci koja je došla kod nas, koja je na tabletu, ušla je sa tabletom u ordinaciju. Svašta je ona tu nalazila, neke igrice, sadržaje, crtaći i tako dalje, ali kada smo joj rekli gde je mama, ona nije znala da pogleda u pravcu mame. Znači, ona ne prepoznaje
naziv, da kažem, svog roditelja, ne zna šta znači reč mama. Mama je izašla iz prostorije, ona je bez ikakvih problema ostala sa potpuno nepoznatim ljudima u potpuno nepoznatom prostoru. U tabletu ona nas nije ni primetila. To mi je onako ostalo kao vrlo jedan dramatičan slučaj. Šta nam ovo pokazuje? Dakle, šta je rešenje? Pa evo, ako savjet roditeljima, pogotovo najvažniji period jeste period predškolskog uzrasta, jer tada se uopšte i mozak oblikuje i uopšte kompletno razvoj deteta. To je kao metaforično plastelin. A tek kad uzmete sveš plastelin, pa vi upravljate kako ćete da ga oblikujete i vremenom on postane kamen. To je isto taj period najosjetljiviji i najvažniji. Do kada oblikujemo taj plastelin? Katarina, 6 godina. Pa ovako da intenzivno, najveća plastičnost mozga, odnosno ta sposobnost da uči u sve nove informacije do 3. godine, ali tu se ne završava, nego plastičnost postepeno opada i traje sve negde do neke 18. godine, ali sve manje i manje. A zašto do 6. do predškolske? Zato što tu roditelji imaju najviše uticaja. Kasnije, kada dete krene u osnovnu školu, roditelji nemaju toliko uticaja koliko ima škola, učitelji i okolina. Savjet ovako roditeljima školskog uzrasta da ne pripisuju sve nekim razvojnim fazama. Sad je pubertet, moje dete je postalo agresivnije, zatvara se u sobu, dosta provodi vremena i ja joj nisam interesantna kao roditelj, nemamo neku razmjeru komunikacije, neku emocionalnu povezanost, pitanja gde smo se, u kom momentu rastali sa detetom, ne zatvariti, ne prepisivati to kao nekom razvojnoj fazi i ne porediti decu sa drugom decom. Tako i njena drugarica. Svako dete je individua za sebe. Čim prepoznate neki problem kod deteta, da je drugačiji nego što je bilo to u ranijem periodu, pogledajte da imam problem, osvestite i potražite pomoć. Jel često roditelji detektuju problem baš zato što porede? Pa kažu, vidi, njena ćerka ili dete već priča, moj ništa. Ili znate što je meni najjezivije kada čujem, pa dobro, to je sad tako doba, tako živimo. Sistemski. Nije sistemski. Svako dete, naša porodica, moja porodica, moje deca. I ja jedino mogu da budem tu najdominantnije, da mogu da im pomognem i način na koji da koriste i konzumiraju ovo što je definitivno korisno i što će još više biti razvitih tehnologija. Kad ste pitali sad Katarinu šta je najteži slučaj, moram i ovako da se umešam da kažem, najteže što sam čula je da, meni bar, da dete uzrasta 16 godina 3 meseca nije spavalo. 3 meseca nije spavalo, koristeći digitalno. I onda, kada se desi tako, je zaista skandalozno, prvo da dozvolimo da ti ne spava, da ne reagujemo, onda traže pomoć. Kada prepoznate, uvijek će se situacija rešiti kada je prepoznamo na početku, priznamo sebi. A dobro znamo, Katarina, da je najveći problem da roditelji priznaju sebi da imamo neki problem sa detetom, ali prvi korak ka rešavanju je da se suočimo i da priznamo da imam problem. Ja bih se samo kratko ubacila, to važi kada su ti ovi razvojni poremećaji u pitanju. Što se pre prepozna, što se pre krene sa tretmanima, sa rehabilitacijom, to su veće mogućnosti za jednu uspešnu rehabilitaciju i da to dete stigne svoje vršnjake i da se dalje normalno razvija. Branka, kako da ne dođe do ovakvih, kako uopšte dete dođe u situaciju, evo, da ne spava 3 meseca sa 16 godina ili da uđe u prostoriju kada ga pitaju gde je mama, da se ne okrene ka mami, niti da primeti kada ona ode, jer je tu tablet i neki nepoznati ljudi. Zapravo traži vrlo kompleksan odgovor. Izvolite. Koliko možete da budete sada u ovoj usred? Najvažnije je biti sa detetom. Mi imamo situaciju da smo pored svoje dece i da vrlo malo toga radimo ili bivamo zajedno sa njima. Mi kad govorimo, deca koriste tablete, telefone i mi ih koristimo u prisustvu dece i mi im usput odgovaramo. Oni su pored nas. Znači, obratite pažnju na svoje dete, nasmejte i vodite računa da bar tih pola sata. Ja sam recimo entuzijastički krenula od nekih sat vremena da čovek provede sa svojim detetom u kvalitetno. Dovoljno je pola sata. Ali da se spustite na njegov nivo, da mu postavljate zahteve u skladu sa njegovim uzrastom, da ga ne precenjujete, da ga ne potcenjujete, da budete dosledni u nekim zahtevima, da ne bude sada može, kad sam ja dobro raspoložen, ne može kad ni... Znači, biti uvek sa svojim detetom i pratiti njegov razvoj i biti svestan da se roditeljstvo menja.
i razvija zajedno. Kako dete odrasta, tako se i mi kao roditelji menjamo i postavljamo drugačije zahteve. Vrlo često zaboravimo taj deo promene u postavljanju zahteva i u odnosu. I nećemo na dete uticati odmah i direktno zahtevom, stavom i tako dalje. Mora da postoji proces u kome utičemo. Nekad ćemo detetu samo ispričati nešto i reći da ja mislim o tome tako kad već stignemo do nekog uzrasta. Malom detetu ćemo više pokazivati, više čitati, više manipulativnih, više kako da kažem, kretanja, više fizičkih aktivnosti. Sveukupan razvoj je neverovatno povezan i uvek ide istim redosledom. Samo su način kako se dete razvija nekad ide kontinuirano, nekad je skokovito, ali to je jedno klupko. Razvoj govora povlači razvoj inteligencije. A roditelji sada se suočavaju sa mnogim stvarima. A roditelji se suočavaju sa mnogim stvarima, ali gledajte svoje dete, igrajte se sa njim, pokušajte da mu ponudite, vidite kako možete da produžite. A jel biste rekli da je lako da roditelj prepozna problem kod svog deteta na početku? Nije. Obraćamo pažnju na higijenu, na da li je zdravo, bolesno, ne znaš gde ćeš pre da gledaš. Tako je. Tako je. Nekako u prvi plan smo stavili nekom kulturom, kulturološki negu, da dete bude zbrinuto, da bude lepo negovano, okupano, oprano, nahranjeno na vreme, ne znam. Ali je jako bitno i kako obavljamo, način na koji obavljamo ishranu, na koji obavljamo to, kad osamostaljujemo dete. Već koleginica je rekla, sa godinu dana se očekuju prve reči, definitivno. Ali sa godinu dana dajete i kašiku detetu. Mi sada dajemo kašiku detetu u predškolskom uzrastu vrlo često ili sa 3 godine. Vi imate navikavanje na higijenske navike, stolica, mokrenje i tako dalje. Deca nama danas u 3 godine nose pelene. Trebalo bi davno da svih ostavila. Danas dete kreće u školu i kad pitate da li znaju da... Pa za sve to kriv tablet? Nije za sve. To je ceo... Tablet je jedan deo tog celog kompleta. Menjamo se mi kao roditelji. Ubrzan život. Sve se više osjećamo nekompetentnim kao roditelji. Sve više su nam potrebne neki izvori informacije koje ne nalazimo u razmeni direktno sa roditeljima, nego tražimo i mi googlujemo i tražimo svoje informacije i ne proveravamo. Mi verujemo sada autoritetima. Nekih 10, 15, 20 godina, ja kad kažem roditelju vi uradite, on će pitati još nekoga da li je to tako i da li je to uspešno. Sada on je negde pročitao i prvi koga je savetovao u tom nekom pogledu, on to prihvati ako mu je dovoljno jasno objašnjenje i dalje prenosi kao, ali imate situaciju svako dete je jedinstvena individua. Mi kad pričamo o deci govorimo o razvojnim fazama, na kom uzrastu se šta javlja, ali nije uvek sve identično kod svakog deteta. Nije u jednoj porodici identično, gde imaju isti genetski i socijalni kontekst. Bojana, kako dopirete, pošto radite i u predškolskim ustanovama, dakle, kako dopirete do dece? Kako se uopšte dopre do deteta koje, eto, se zatvorilo, ne primećuje mamu u svojoj okolini, nema odnos prema tome da li je mama tu ili nije tu, jesu li tu nepoznate osobe? Samo preko roditelja. I kao što sam rekla, prvi najvažniji model ponašanja su roditelji i ne samo u predškolskom uzrastu. U predškolskom uzrastu su najdominantniji, obzirom da dete zavisi od roditelja, ali i u školskom. Dete je i do 18. godine, zato što to što je dete veliko sa 18 godine nema iskustvo. Mozak oblikuje iskustvo. Prosto sve ovo sa čime se oni svakodnevno more novih informacija na dnevnom nivou. Mozak odraslog čoveka ne može da procesuira, a kamoli dete. I to su sve zaista opasnosti koje vrebaju sa strane, a da kažem i statistika i po podacima i govori koliko je to ta bezbednost na internetu važna. Jedino šta je, to je edukacija roditelja. Slažem se, nije svako dete individu za sebe i nije svaka knjiga ili svaka radionica za roditeljstvo pogodna za svakog roditelja. Baš iz tog razloga mi uvijek radimo pre bilo kakva radionica upit.
jer vi imate dete jednog uzrasta, neko ima drugog, vi imate neku drugu situaciju ili problem sa kojim se suočavate, neko ima drugi i razmenom informacija i edukacijom roditelja da osveste da su oni najdominantniji u tome. Ne mogu sve da znaju, ali mogu da nauče. Branka, htjeli ste nešto da htjela sam da kažem, vrlo je bitno da uspostavite kontakt. Nekad vam treba i roditelj kod adaptacije dece na vrtić. Vam treba nekad roditelj, nekad vam i ne treba. Ali je jako bitno te neke motorne aktivnosti. Kako sam ja uspostavljala kontakt. Krenete sa nekom loptom, sa nekim pokretnim predmetom i sa vokacijom onakvu kakvu deta imitirate njihovu vokaciju. Započinjete sa bebom od 9 meseci, 12 meseci počinjete da udvajate slogove lala, ponavljate i isprovocirate dete da vam se priključi i da krene razmenu, da počnete da razvijate taj odnos. I to je to kad ste krenuli, kad uspostavite taj kontakt, onda znate da ćete mnogo toga uspjeti da uradite. Nekad to traje jako dugo, ali nekad vrlo brzo uspostavite. Ali je bitan taj motorni aspekt, bitno je to da se potrudite, da pronađete na šta će dete, otkrivate na šta će dete da reaguje i šta je to što je važno za konkretno dete. Ja bih se samo nadovezala tako isto i u rehabilitaciji. Suština je znači da se uvek krene od onoga što dete interesuje. Međutim, danas je roditeljima puno nametnuto da dete, ne znam, sa 3 godine već zna prepoznaje neka slova, da znaju brojeve, da puno se govori o tome šta sve da su uključeni u različite školice sporta, jezika i tako dalje. Genijalci. Jeste, tako je. A prosto ne mogu sva deca to da isprate na isti način i onda roditelji često budu i frustrirani i nekako se postepeno i udalje onda od deteta, jer vidi da ti pokažem slovo, dete nije zainteresovano i onda roditelj nekako digne ruke, a upravo je suština. Svaki roditelj mora da poznaje svoje dete i mora da krene od toga zašto je dete zainteresovano, pa kroz igru postepeno da pokuša da ubaci te neke stvari, da proširi nečem novom, da ga nauči. Ali preduslov je poznavanje. Čak 60% predškolaca ima neki poremećaj govora, to kažu istraživanja. Razlikuje se generacija od generacije. Ja sam tako upisuju deca, znate, nisu sve generacije iste. Ali generalno ima više. Ali ima više nego što je bilo ranije. Ali ne samo govorno-jezičkih. Ne samo govorno-jezičkih. Govorno-jezički problemi budu, ne znam, nepravilnost u izgovoru određenih glasova, nepoznavanje tih gramatičkih pravila, pa su rečenice agramatične, deca ne koriste prošlo, sadašnje i buduće vreme i tako dalje. Ali kada je samo izolovani problem jezički, govorno-jezički prisutan, to onda nije strašno. To je nešto što se uz jedan logopedski tretman vrlo lepo može u nekom relativno kratkom vremenskom periodu rešiti. Međutim, problem je kada, pored tog govornog jezičkog, imate problem sa pažnjom i koncentracijom, kada dete ima elemente hiperaktivnosti, kada je stalno u pokretu i kada postoje neki drugi problemi u ponašanju koji su danas sve češće, upravo ono što je pomenjeno više puta, se odnose na probleme u ostvarivanju socijalnih interakcija, nedovoljno razvijenim socijalnim veštinama, teškoće u poštovanju nekih pravila, razumevanju pravila i tako dalje. I to je onda kompleksniji problem koji, ako se dete javilo tada u predškolskom uzrastu, godinu dana je zaista neki mali vremenski period da se to lepo rehabilituje. Je li ponavljanje slogova u stvari znak da dete treba da progovori? Šta vodi ka? Ako mislite, postoji faza brbljanja koja se javlja u periodu između 6. i 9. meseca i to je negde priprema govornog aparata za pravo progovaranje i tako. Deca neka odmah krenu sa progovaranjem cijelih reči, a neka progovaraju tako što prvo produkuju inicijalne, odnosno te početne slogove reči, tako je, a neka ponavljaju slog po slogu u okviru jedne reči, ali to nije neko odstupanje, niti je pravilo i način progovaranje za svu decu. To je više individualno. A jesu li baba i mama i tata prave reči ili se karakterišu kao ti? Baba, mama i tata su prave reči onda kad dete... Kad možemo da kažemo, evo, progovorimo. Onda kad dete gleda u mamu i kaže mama. Ili kada viče mama i zaista doziva mamu. Ili kada se mama vraća s posla i ona vidi na vratima i kaže mama. To je onda reč. Ako se dete igra samo za sebe i viče mama, ma, ba, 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 ta, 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 to nisu reči, to je onda brbljanje. Dobro. Mnogo hvala. Otvorili smo važnu temu, ali nadam se da smo negdje pokušali da damo rešenje. To nam je bio cilj. Hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala vam.